Gospodine Jovanoviću, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Time. Drago mi da se vidimo posle dužeg vremena. I meni je drago da se vidimo i da se malo družimo. Gospodine Jovanoviću, još dugo će glavna vest u Srbiji regionu biti nemili događaj u Banjskoj. Kako vi gledate na cijelo događaj i ko za to treba da snosi najveću odgovornost? Ja se nadam da ćemo to, odnosno strepim, ne nadam se, da ćemo pravu istinu o Banjskoj da doznamo tamo 100 godina posle trećeg svetskog nuklearnog rata. Ovo izgleda pretereno što pričam, ali sve ovo mene neodoljivo podseća na sarajevski atentat 1914. godine. Mi ni do danas ne znamo ko je i zašto ubio prestolonaslovnika Ferdinanda. Najlakše je tu zalepiti mlado Bosance, koji ja mislim da su tu ispali nevine ovčice, a da se pravi razlozi ubistva ne znaju, kao što su u ostalom ne znani razlozi za ubistvo kneza Mihajla, koji evo ide u Hollywood, jel da? Pomno, pošto pišem roman o 1914. i ne samo o 1914. Pozabavio sam se tom literaturom, pa i neizbežnim Dedijerom, Vladom. I šta se vidi sa suđenja Gavrilu Principu? On prizne da je pucao, ali da je okrenuo glavu i da je naslepo pucao. Ima podatak da je on ubio samo gospođu, ženu Ferdinandovu. E sad, kada je na Gavrila skočio agent, ščepao ga, agenta je neko drškom od revolvera opalio u glavu i na nemačkom mu je rekao, pusti ga, nije on ubica. Ko bi mogao da bude ubica? Mladi Ivo Andrić, koji je isto petljao sa mladom Bosancima, ne tako usko, ali je se muvao oko njih. I ipak je bio on u Mariborskom zatvoru, svi su ovi zaradili ovamo Češku, odakle se nisu ni vratili. Postoji priča da je Andrić bio i zaštićeni svedok, kao Čume, i da ih je on sve otkucao. On je u zatvoru počeo da piše roman koji se zvao Samuilo Faj. Samuilo Faj je solunski jevrejn, profi terorista, ubica. I Andrić je počeo da piše roman o njemu. Kad su Andrića pustili iz zatvora, on je morao da ide na služenje vojnog roka, pošto je bio tuberan, kao i Gavrilo, on je umro u Tuzlanskoj kasarni. Postoji slika koju sam našao kod Dedijera, gde Andrić leži u mrtvačkom otvorenom sanduku i kleče oko njega i oplakuju ga drugovi. E sad, to je kao, jel da, performans šatro. Ja mislim da je Andrić tad skončao, a da je njegov identitet uzeo možda baš taj Samuilo Faj, koji je, jel da, dobio Nobelovu nagradu za Nadrini Ćuprija i za sve drugo što je on pisao. Elem, zašto pričam sve ovo o sarajevskom atentatu, od koga je prošlo 100 i kusur godina, a mi ne znamo danas šta se tada desilo? Nećemo znati ni ovde za dugo šta se desilo, mada ima informacija i informacija, teorija i teorija, manje ili više ubedljivih. Ali ja se bojim da stvarno, evo, jako Bajagi nešto tu pratim, ali da pošteno kažem, ja ne bi mogao da zalegnem ni za jednu priču koja se vrte oko Banjske. Šta je vama najlogičnije? Šta mi je najlogičnije? Ajde i ovo da se vratim malo u prošlost. Gledam Druga Marka na RTS-u. I ništa novo nisam saznao,
ali mi je pokojni Branko Lalović, koji je bio nuklearni fizičar, jedan od najmlađih u onom timu koji je iz Vinče završio u Parizu na onkologiji, od njega sam čuo da je Andrić bio na vezi sa italijanskom mafijom i dilovao drogu jer mu je trebao novac za atomsku bombu. Mislim, Ranković da je bio. Ranković da je... da je Ranković dilovao sa italijanskom mafijom tu negde kod Trsta drogu jer mu je trebalo... Atomska bomba je bila i onda i sada skupa igračka. Tako da i ovde mislim da se, uprkos svim geopolitičkim razlozima, da se ovde vrti oko droge priča. Čuo sam nešto što od ljudi kojima verujem, koje sam više puta citirao i niko me nije demantovao, da je tu trebala kosovska policija da preda drogu Srbima, znamo kojim Srbima, koji je glavni za drogu na Kosovu. I kao što je i moj Alek rekao, da je ubistvo tog policajca došlo nenamerno. Spominjao je neke žice, neke eksplozive, što meni nije on bio jasan, pa nije jasno ni meni kako se to desilo. Uglavnom ispada da je ubistvo policajca nesrećni slučaj. Mada će Vučić u 2-3 navrata reći da on osuđuje ubistvo i šiptarskog policajca. Ali, kažem, prvo je pričao da je to nesrećni slučaj, posle ipak krenuo na to da je policajac ubijen. Onda je tu došlo čega je došlo, kao to gledamo u holivudskim filmovima, kad se mafije sudare, pa posumnjaju jedno u drugu da ova hoće da ih prevari. Bilo zbog dotura droge ili dotura novca. Uglavnom, tu se desilo nešto što, kažem, ne znam kad ćemo doznati. Kako objašnjavate toliku količinu naoružanja, logistike cele, džipova i svega ostalog? Pa kako objašnjavate? Za koje potrebe sve to bilo? Ako se i dalje držimo ove priče o drogi, onda ako je to neka poveća količina droge koje iz Južne Amerike preko Albanije stiže, onda i obezbeđenje mora da bude ozbiljno. I minobacači. ti minobacači malo zbunjuju i ruše ovo o čemu ja pričam, ali ne znam da li je stvarno neko hteo da provocira opštenarodni ustanak. Pa je to doznato s one strane i osujećeno, jer taj ustanak se možda spremao sa onima koji su to otkucali šiptarima. Tako da, ne znam šta se spremalo sa tim minobacačima i sa tolikom vojnom opremom. Ali, eto, desilo se što se desilo. Oni su se ipak izvukli. Navodno im je naša vojska na neki način dala logistiku da izađu iz tog obruča. I sada nam ne preostaje ništa drugo nego da čekamo šta će večeras u ćirilici da nam kaže ekskluzivno Aleksandar Vučić. E sada, prištinski mediji su objavili vest da će objaviti snimak na kome se nalaze i Aleksandar Vučić i ceo vojni i državni vrh kako prisustvuju vojnim vežbama te grupe iz Banjske.
Ja nisam video taj snimak, verujem da postoji. Ako je to istina, u kakvoj je onda to poziciji Srbija i sam Vučić i njegov režim? Ako je to istina, da, ako se ispostavi da je to istina, onda je taj posao traljavo zamišljen i još traljavije je sproveden. Jer ovoga 7. jula je Žikica Jovanović Španac to, mislim, 41. to rešio mnogo efikasnije i čak uspeo da ostane živ. I to je bio, jel da, povod za ustanak. Ima tu jedna finesa, da je prvo bio 7. juli pa 4. juli. Tek kada je Žikica upucao žandara u Beloj crkvi, tek tada je objavljen proglas od 4. jula o podizanju ustanka. Znači, radio je to i drug Tito, je špekulisao početkom ustanka, a dobio sam ovih dana fotografiju na kojoj se, evo ta fotografija mi se ne sklanja ispred očiju, drug Tito na grupnom portretom sa grupom šiptara u narodnim nošnjama, ali pored njega su Dačić, otac Ivice Dačića i Kurti, otac Albina Kurtija. Doznao sam da je pravo prezime Kurtija Kurtović, ali kad je njegov otac, koji je albanizovani Srbin, kada je iz Ulcina prešao u Prištinu, on je izbacio ovo Kurtović i ostali su Kurti. I sad ne mogu, ne izbijem iz glave da je još u vreme druga Tita postojala takva sprega koja je u stanju svašta da uradi u određenom trenutku. Da li za račun Srba, da li za račun Šiptara, ali drug Tito je to sve ispod sebe držao i Kurti nije, znači, tikva bez korena. Njegov tata je bio Titov čovek. Da se vratimo na taj snimak gde se vidi kako ovi uvežbavaju upad, a posmatraju ih Vučić i vrh vojske. Da, Mojsilović i ovaj. Pa ne znam šta pred tim da kažem, pred tim snimkom. Ako je on, ako nije neka montaža, ako je stvaran, onda tu samo može da se zaključi da su to traljavo odradili. I naravno što je. Da, naravno, najveća šteta što su ti ljudi izginuli, kažu da ih je poginulo 8, mada se samo trojica, jel da, pominju kao žrtve. Ali državi Srbije je naneta velika šteta. Ako je Vučić sa govorom u Njujorku malo okrenuo globalno mnjenje na stranu Srba, s ovim je to upropašteno. Možda je upropašteno da bi se anulirala taj rezultat njegovog govora tamo. Mada on po meni tamo nije ništa naročito rekao. Sve on ga nije slušao. Ma i da su ga slušali, ja sam to i napisao u mojoj kolumni. Ja bi mu priznao da je tada rekao u Ujedinjenim nacijama da mi nismo ovde od 6. veka, kako nas je Ilarion Ruvarac ubedio na osnovu nemačke istorijske škole, da je rekao da smo mi ovde još od Vinče,
da je stari srpski kalendar, po njemu smo u 7532. godini, vinčansko pismo je potpuno sa 3-4 slova izuzetna, izuzetaka, naša današnja ćirilica. E, da je to rekao, a isto bi mene zadovoljio, manje više, nego bi toj svetskoj zajednici stvarno stavio na uvid nešto posle čega ne znam šta bi moglo da mu se na tu temu pregovori. Ali dobro, taj govor je kao ocenjen kao važan, kao sjajan. I onda je možda kao odgovor na taj govor sve ovo smišljeno. Možda je taj govor bio uvod u srpski ustanak. Ali je traljavo sve urađeno. Kako komentarišete takođe snimak ovih prištinskih vlasti gde su objavili veliko ono imanje i vilu Milana Radojčića? Pa sada kako komentarišem? To verovatno ima, ne znam da li Escobar ima takvu vilu, ono je stvarno velelepno zdanje. Čujem da ima još na 2-3 mesta i on i to njegovo društvo. Da. Ali ajde sada da ne ispadne da ja pripadnam ovim drugosrbijancima. Mislim, oni su mi tek odvratni. Ja sam još pre Kurtija sam ja rekao kod Teše, dajte meni, imam 70, tad sam imao 73-74 godine, dajte meni 1000 specijalaca da uđem na Kosovo i to će biti završeno za 24 sata. Niko mi nije rekao ni da sam budala, niko me nije demantovao, a meni i dan danas nije jasno, Vučić je tu isto bio neubedljiv, zašto mi i pre ovoga nismo poslali 1000 vojnika, a našta imamo pravo po rezoluciji 1244. On je na jednom od ovih nastupa neubedljivo rekao, pa ne daju nam. Pa kako možete, ako piše u to u rezoluciji, kako možete ne da? Uđeš i da vidimo šta se dešava. To je trebalo uraditi još onomat, a ne ići u Brisel malta ne svakog drugog, trećeg vikenda da sa Kurtijem o nečemu se glupiraš tamo, da si smešan sam sebi. To je, tih 1000 vojnika je trebalo da uđe na Kosovo. E, ako bi se krenulo na njih, onda Srbija ima alibi da sa vojskom uđe da ih brani. Ovako, sa ovih, koliko kažu da ih je bilo 30-ak, ta ideja sa tim, mislim da je u startu bila loša. Vidimo takođe da je Vučić povukao vojsku sa tih administrativnih linija. Dizao je dronove, dizao je borbenu gotovost, a vidimo sada da je radio povlačenje. Pa Biden mu je, ili ne, kako se zove Eskobar, Hilust. Ma ne, bre, zamenik Bidena, Blinken, kako se zove. On mu je, izgleda, javio da skloni vojsku sa granice. E sad, i ovaj je to iznenađujuće poslušno uradio. A što kažeš, pre toga je dizao te sajam na oružanja, te ovo, te ono, kad gledaš sajam da se uplašiš, šta tamo sve Srbi imaju od ovoga. I onda, pa, povlačenje. Mislim da je u vojsci već stvoreno veliko nezadovoljstvo. Znam neke momke koji su tamo bili na granici i dolaze jednom mesečno na vikend.
da obiđu svoje i da malo olade mozak. I mislim da su oni već bili i pre ovoga nervozni, što tamo ih drže i cupkaju bez veze. Posle ovoga, nezadovoljstvo se po meni sigurno uvećalo, mada svi kažu da, ali taj vrh vojske je, ajde da ne kažem korumpiran, ali da je kupljen od Vučića razno raznim i da oni neće to da urade. A bojim se da može neki ludak, neki Živojin Mišić ili šta ja znam ko, koji ima autoritet kod vojnika da nešto preduzme, a što mislim da bi još više uvećalo našu nesreću, mislim, cepanje unutar vojske. To bi bilo tek loše po nas. I mada slutim da to može da se desi, ne bi volao da se tako nešto desi. Marko Đurić, pa i sam Vučić je pozvao da NATO uđe na sever Kosova. A čak i se Marko Đurić je vratio iz Amerike sa ovim transporterom nacionalne garde do Haja. Pa dobro, to je naša bratska država, bratska vojska. Pa ne znam šta da kažem, nisam rusofil, ja sam srbofil, bio i ostao, makar ostao sam u Srbiji. Ja ću pričati da smo narod najstariji, da je Srbija kolevka arijevstva, da je srpski arijevski gen R1, A1 najstariji gen, star 12.000 godina, i da su sve arijevske seobe iz Srbije krenule na sve četiri strane sveta. Tvrdit ću da je Isus naš čovek, da je sin Aleksandra Velikog. E pa sad me optužite da sam protiv Srbije i da sam se odrekao Kosova. Ali ja sam svestan i toga da to što ja govorim, da to niko ne sme, pogotovo od političara, javno da podržava. I dok ovo, to što ja govorim, dok stigne gde treba da stigne i dok ta ideja ne sazri kod Srba, od Srba neće biti ništa. Kažem, ja sam spreman da sa onima koji će stati pod Tarabićevu šljivu, da pričam ovo što pričam. Toliko o mom srpstvu. Ali me čudi da Vučić, koji jel da toliko neće da uvede sankcije Rusima, ovo ono, da nema neki prijateljski odnos sa nekom ruskom vojnom akademijom, nego sa Ohajom. Pa Blinken mu je rekao, vi se sklonite, dolazi NATO i mi ćemo da smirimo i Kurtije i sve to. I on nije imao kut i uradio što je uradio. On je veoma ugrožen. Po meni on je ugrožen kao Zelenski. I njihove sudbine su meni veoma slične. I ne znam kako će oni završiti. Jer i jednom i drugom prete bukvalno smrću. I jedan i drugi su kolebljivi. Ono što sam malo pre počeo da pričam. Ne samo Vučić i ne samo drug Tito, već i pre druga Tita. I u vreme Prvog svjetskog rata je generalštab često donosio takve odluke. Hajde kreni, onda vojska krene, osvoji nešto, hajde vraćaj se. Vojvod Bojević je krenuo do Ćustendila s namerom da očisti taj teren, s
surovo, kao što su Bugari čistili teren u istočnoj, jugoistočnoj Srbiji, pa i ovamo u Kuršumli. I to je trebao da bude srpski revanš Bugarima, da se stigne do Ćustendila, pogotovo i ta Sofija je Serdika. To je srpski grad koji je vremenom, jel da, osvojen. I u generalštabu se i razmislilo i o tome da se stigne i do Ćustendila i do Sofije. E, a onda su se pišmanili. Zašto? Pa treba reći da je ceo generalštab i vojvode i Radomira Putnika bio masonski. I da su masoni odlučivali dokle Srbi mogu da ide i šta da rade. Opet da se vratim na Gavrila Principa. Kod Vlade Dedijera sam našao podatak da je taj mali Gabriel Princip, tako su ga zvali u Francuskoj, bio pozvan u središtu velike francuske lože. Na što je to? Jednog balaca koji u tom trenutku ima 17-18 godina, oni znači da su ga, da su i francuski masoni upetljani u ubistvo Ferdinanda, bez razlike da li ga je upucao baš Gavrilo ili neko drugi. E, tako i danas. Danas isto masonske lože odlučuju, ili kako ih zovu, duboke države odlučuju šta će se dešavati na celoj zemljinoj kugli, pa i u Srbiji. Tako da, a Vučić sigurno trpi i njihov tretman, koji nije bezazlen. Vidimo da je pravi domino efekat u Srbiji što se tiče ostavka ovih gradonačelnika raznim gradima. Kako vi to gledate? Pa dobro, to su najpouzdaniji Vučićevi gradonačelnici. I on im je rekao da to urade i oni to bez pogovora slušaju. Ne bi li se što bolje pripremili za izbore. Koje će oni ipak dobiti? Evo, to mi je teško da prevelim preko usta, ali mislim da ova opozicija kakva je, o njoj mislim, jel da sve najgore, i ona isto pravi veliku štetu Srbiji. Ne znam koja je razlika između ideologije Srpske napredne stranke i te NATO, pro NATO zapadne opozicije. Čemu je razlika između njih, ne vidim? Pa onako... Zašto bi mogli da se zove opozicija? Ne vidim razliku. Pa dobro, malo se našminkaju kao opozicije i onda su oni opozicije. To su... Pritom, to su... Tu nema ni jednog ozbiljnog intelektualca. Malo je doduše i ovamo, kod mog Aleka, intelektualaca, ali ovde baš pazi, Ćuta nešto znači u Srbiji. To je jedan tako proračunat tip koji je, dok sam mu trebao tamo za ono, zaštitimo reke, stare planine, stalno je dolazio kombijem po mene u Belu Palanku. Čim je stupio sa Vučićem u dil, a stupio onog časa, ako se sećaš, bio u Pionirskom parku veliki miting povodom toga, veliki ekološki miting, i ja sam tom prilikom rekao da današnji zeleni se bave komunalnim poslovima, čiste reke i ulice od pikavaca i od najlon kesa,
umesto da se pozabave da li se i danas u Smederevskoj železari spaljuje radioaktivni otpad iz nemačkih atomskih centrala, što je rađeno u vreme Miloševića i ja sam Miloševića ulovio. I da bi mi kasnije Kertész i Pankow, njegovi bliski saradnici, rekli da je on bio toliko očajan da je bio na ivici toga da podnese ostavku. Jedva su ga ubedili da ostane. E, ja sam rekao, pošto je to veoma dobar biznis, spaljivanje radioaktivnog otpada, zašto se savremeni zeleni, pa i današnji novinari, mada ja mislim da novinarstvo više u Srbiji ne postoji, zašto se ne pozabave time da li se to radi u Železari, ali i u Boru? I zašto je Beograd malo-malo pa najzagađeniji grad na planeti? Šta se spaljuje na deponiji u Vinči? E, tada je Vučić pozvao Ćutu i oni su sklopili neki dil i Ćuta mene više nikad nigde nije pozvao. Da li su sklopili dil ili mu je Vučić rekao, e, nemoj više s njim da petljaš. Uglavnom, eto, to je... Tako da je Ćuta za mene crko još tada na tom mitingu u Pionirskom parku. Ovi drugi, ovu zavetnicu znam je kao ćerkicu ovoga Rajka, koji je bio novinar u Dugi, pa jedno kratko vreme bio i kod mene u Ninu. Ali pokazalo se da nije, jel da, za Nin. Ona je za mene ćerka Rajkova, Đurđevića. Taj Zvonko... Je se Zvonko zove? Obradović, kako se zove? Boško. Sećam se koliko je bio srećan kad sam mu objavio tekst u Ninu, koji je on mislio da je taj tekst mnogo opasan, da je preterano velikosrpski. Imam utisak da je on mene iskušavao. A mene iskušavati kao urednika Nina, to je bilo jako smešno. Mene tu niko nije mogao da iskušava, kamo li da mi preti ili... Nikad mi niko u životu nije pretio. I to me onako zabrinja. Ili imam neku veoma moćnu zaštitu za koju ne znam, ili govorim istinu. Meni mi je bilo draže da je ovo drugo. Uglavnom, ne vidim... E, jedini koji mi je bio ovako simpatičan od opozicije je mali Miloš Jovanović, koga isto znam, jer je njegova tetka Branka Jovanović sa mnom učestvovala u osnivanju Zelene stranke. I zajedno smo bili na meti kada je, nas je Petra Kelly obavestila da ide prvi brod Brigita Berger sa radioaktivnim otpadom iz Nemačke i da će doći u Kladova. To je bilo, tad je bilo to vruće. I kad je Genscher rekao Budi Lončaru da će da nam vrate sve Cigane ako se ne obustavi pisanje u Ninu o tome. Elem, to je bilo novinarstvo i to je bilo opozicionarstvo. Biće ružno, ali reći ću, posle mene i posle moje generacije nema ni novinara, ni opozicije u Srbiji. Toliko o tome. Da ne ispadne da sada ja samo mog Aleka opanjkavam i da ga bušim na sve. Meni su oni svi isti. Znam i Aleka kad je kod Šešelja nosio burek i jogurt, cepao printere. Tako da pokušavam da ih ozbiljno shvatim, ali ne mogu da se uživim u tome.
Pa dobro, da li onda treba uopšte izlaziti na te sledeće izbore? Mislim, naročito pod ovim uslovima sa ne znam ja koliko miliona preminulih u biračkim spiskovima, sa potpuno medijskom cenzurom, mislim, da li postoje bilo kakvi sa krađom glasova, kutija, bugarskim vozom, mislim, da ima toliko stvari da je to strašno. Sad mislim da sam ovo čak možda i kod sebe pričao, ali nije zgoreg da ponovim. Ja sam osnovao zelenu stranku za prve... Da. I kad sam ih ulovio, pazi, da su 12 glasova na jednom mestu podelili SPS, SPO, SRS i Demokrate. Podelili su kao braća, da ne kažem šta. Tako da sam ja još 91. A ja, idiot, ja nisam imao čuvare biračkih kutija, kao, kako pa neće da se kradu glasovi, to meni, to ja nisam mogao sebi da ubacim u glavu. Tako da sam ja posle godinu, dve dana ukinuo ovu zelenu stranku, jer su mu ju ubacili unutra i DB-ovce i Julovce i... Jedan od razloga poslednjih, kad sam odlučio da ugasim stranku, je bilo Mira Marković. Meni nudi koaliciju. Nudio mi i Đinđić. Odbio sam i njega i nju. I nudi mi dva poslanička mesta u Savjednoj skupštini. Samo kaže, idite dole u Štrpce i Lipljane, prijavite se i tako da postanem savezni poslanik sa 300-400 glasova. Pa kako ujutro da se pogledam u ogledalo. I ja sam to rekao na izvršnom odboru šta nam se nudi. I onda su se spavači uznemirili. Lako je tebi, ti imaš platu u Ninu, od čega mi da živimo? O, od čega da živite? E pa od ovih poslaničkih plata nećete živeti i ćao. Mislim da sam tada i donao odluku da zatvorim stranku. Elem, pitaš me da li da glasam. Ja od tada nisam izašao na izbore. A kada sam izašao, 91. Ne mogu da glasam za sebe, jer sam bio i ja kandidat za šefa države, glasao sam za Ivana Đurića. I to je bio moj prvi i jedini izlazak na izbore u Srbiji. 91. sad koja je? 2023. Ne verujem u izbore, ne samo kod nas, pa evo, kradu se i u Americi, dođe džak, samo izruče glasove koliko voliš. Ne verujem u demokratiju, ni u parlamentarnu demokratiju. Nisam verovao ni u demokratiju Sokratovog vremena, kada je u vreme zlatne Atine, zlatnog doba Atine. Jer je demokratski odlučeno da se Sokrat osudi na smrt zbog trovanja mladeži. I kao što znamo, on je popio kukutu i završio. E, koja je to demokratija da ti najumnijeg čoveka osudiš na smrt zato što omladini priča, Atina je tada bila u ratu sa Spartom, valjda. I on je omladinu ubeđivo da ne ginde zbog toga. I on je osuđen na smrt. Znači, za mene demokratija crkla još kod Sokrata. I pokazuje se do današnjeg dana da to nije nikakva alatka koja vodi društvo napretku, nego da eto služi tim elitama i senke ili javnim elitama da rade ono što su smislile. Zato, ja rekao sam ti, ja sam s glasanjem završio 91. I to, ajde, nagovorili me da i ja se kandidujem, i ajde da se ne bi Femko, ja sam se kandidovao, znao sam da neću. Imao sam blizu 10% glasova, ali naravno, moj drug Cobi je tu ubedljivo pobedio. Prosto je nevjerovatno da gotovo da niko ne dovodi u pitanje i to u javnosti ne može da se nađe uopšte takva polemika na tu temu.
zbog čega država uopšte finansira političke stranke. Država finansira rad političkih stranaka. Možda zamislite, i to nisu mali iznosi. Pa zato... Da ne pričamo uopšte kad dođu u izbore i sve ostali, koliki su to iznosi u pitanju udara na budžet. Pa evo, rekao sam, finansira ih zato što im treba i te poštapalice tako da se stvori neki privid demokratije, da možeš kao šatro da biraš u stvari šta biraš. Ne biraš ništa, sve ide u jedan isti koš. Ispada kao neki porodičan biznis. Da. Sad ću reći nešto strašno. Ja sam pre za prosvećene diktature, makar bile i vojne. Ja sam se čak i zalagao pre 3-4 godina za vojnu diktaturu. Jer diktature su svuda dale neko dobro rešenje. Hajde da uzmemo samo bližu istoriju. Od Grčke do Portugalije, pa i Španija, dok je bio taj Franco, Španija je cvetala. Hitler malo, ne? Ovo je... Pa dobro, Hitler je bio malo onako... Odigo i Hitler, da se da su to Britanci. Da, Hitler je malo drugačija tema, ali ove klasične diktature su bile sasvim dobre za narod. E sad, zalagati se danas u Srbiji da si za diktaturu, ko si sebe razapeo na sred Terazija. Evropska unija ili BRICS, šta je po vašem mišljenju bolje za Srbiju? Ako uopšte dolazim... Za mene je izlaz za Srbiju da Srbi beže u sela, u šume, u napuštena sela. Kakav BRICS, kakva Evropska unija? Ajde, Evropska unija je već se raspada. To je jedna potpuno trula građevina, sklona padu, samo se čeka kad će da tresne krov da zatrpa one koji su ispod krova. A to oduševljenje BRICS-om, to mi je isto smešno. Jer ja sam siguran, ajde uklonit ćemo globalizam američki, ali onda će se iz BRICS-a stvoriti novi globalizam. Neće tu biti podeljen. Šta će neko iz Afrike da se suprotstavi Kini u nečemu ili Rusi? To je stvarno naivno očekivati. Ja se posebno plašim Kine. Rusa malo manje, ali Kine. Jer Kinezi su ovde u Srbiju ušli sa dve noge, u Železari i u Boru. Vade nam zlato, teraju, mi dobijemo neku siću. Po Beogradu, evo, baš sam došao juče u ovaj vaš grad i vidim šetaju se kineski policajci po Knez Mihajlovoj. Dobro, nije prvi put, to je bilo i prošli, nadam se i pretošli. Da. Kao da se kineski turisti lakše snađu ako im nešto treba u Begišu, jel da? Mene je posebno strah ako Kinezi danas, sutra reše da prokopaju kanal Vardar-Morava, na koji oni računaju već duže vreme. I onaj naš ambasador u Pekingu, kako se zvaše, malo pa osveži tu priču. A Kinezi su već kupili Solunsku luku, kupit će, jel da, i Beogradsku. I onda odatle, eto njih, brodovima u Frankfurt za jeftine pare, sa jeftinom robom. I to će biti konačan kraj Evropske unije, a Srbija praktično neće postojati. Jer da se prokopa taj kanal, tu treba po 4-5 kilometra levo-desno. Znači, ti najplodniju moravsku zemlju uništavaš. Lomiš kičmu Srbiji,
onda dolaze Kinezi tu da žive. Prvo ovi što osuđenici na smrt i na doživotne robije koji uglavnom rade u Boru. Onda će početi da dolaze i drugi. Oni se mnogo više i brže razmržavaju od Srba. I eto, to može BRICS da donese Srbiji. Nema ove za male zemlje kako je Srbija. Mi jesmo veliki narod, ali smo mala zemlja. Nekad smo bili i velika zemlja. Herodot je govorio da smo mi najrasprostranjeniji narod u Evropi. Bilo, prošlo. Ostali smo veliki narod, ali smo mala zemlja. I za malu zemlju u današnjem globalizmu, da li dolazio sa zapada, sa istoka, dalekog istoka, bliskog istoka, nema sreće. Tako, ja ću to sve da posmatram sa svoje planine, gde sam prezadovoljan. Dole u Mokri selu, iznad Bele Palanke, prodato je 20 kuća. Nekima je počelo iz dupeta da dolazi u glavu. Ja mislim da je u Beogradu život već nemoguć. Ne samo u Beogradu, u Nišu, pa eto i u tom Novom Sadu. Aristotel je govorio, prava mera grada je kad građanin sa jednog kraja grada može da se dovikuje sa građaninom na drugom kraju grada. To je prava mera grada. Sve što se grad širio, on sve manje postaje dobar za život. Tako da rekao sam šta mislim i o BRICS-u. Evo, bliži nam se još malo kraj naše emisije. Dobro, tema koja već dugo traje, koja je prisutna, Ukrajina. Ajde, ja moram da priznam da svako večer gledam aktuelnosti, malo postaju dosadni, vrte sve ovu jednu priču, ali mene je moj guru Jug Grizelj naučio, moraš da sediš na svakom sastanku i da slušaš najveće gluposti, čućeš jednu rečenicu koja će ti trebati za tekst. Zato gledam aktuelnosti. Neću reći ništa novo, nego da mi je žao da se jedan te isti narod, ukrajinski i ruski, ubija. Pritom, ukrajinski narod je... Ukrajinci su potomci Srba. Čarnojevići su naselili Ukrajinu i osnovali novu Srbiju. Poslije i njih su progutali ovi sa Kavkaza i ovo ono. I Srba više nema u Ukrajini. Ostao je po nekih toponim, ali ostao je jedan veoma važan Srbin, sad će svi opet da kažu, da zinu, to je Lav Nikolajević Tolstoj. Tolstoj, imam taj roman, pojavit će se na jesen, Tolstoj u Novom Sadu. Tolstoj po stare dane hteo da dođe, da poslednje godine provede u Novom Sadu. Kao zašto? Pa bio je grofovskog porekla, imao je rodoslov, gledao, i stigo do Čarnojevića. Znači, Srbi su dali Nikolu Teslu i Tolstoja, ajde i Pupina, i to je sa naše strane sasvim dovoljno, iako smo šaka jada. Tako da, ja tako gledam na tu Ukrajinu kao na propalu, otetu, uništenu srpsku zemlju, i ona će ubrzo nestati, raskomadat će, kao što su raskomadali i srpske države.
gore po Nemačkoj. Ja kad kažem da je Gete srpskog porekla, kaže, pa ti si poluzao, tebi su svi Srbi. Pa čekaj čoveče, što bi Gete, Nemac, što bi se toliko oduševljavao srpskim narodnim pesmama, što bi učio srpski, što bi to popularisao? Niče je Srbin. Njegova prva, pošto se on bavio i muzikom, njegova prva kompozicija zvala se Srbija. E sad, naravno da je sad, malo prepominjen i Hitler. Kada je rešio da osnuje SS jedinice, tražio je do šestog kolena da mora da bude Nemac. Kad cvrc dođe se do trećeg, četvrtog, Srbin. Tako da smo bili i SS-ovci. Nemci su nas pojeli, ostali su samo ti jadni lužički Srbi koji se tretiraju kao pande tibetanske. Ajde, pusti ih neka životare. Inače, naše je bilo sve do Severnog mora. Zašto se oblast pore Severnog mora zove Pomeranija? Šta na nemačkom znači Pomeranija? Ništa. A na srpskom nešto znači. Znači da su nas pomerali gore, pomerali, malo te ne bacili u Severno more. Tako da, to je sve tužno, treba znati, treba biti svestan ko si. Kad kažeš da si Srbin, da znaš ko si i da trpiš ovo što ti se okolo dešava od Bajdena do Kurtija, koji je Srbin, koji je isto srpskog porekla, Kurtović, isto srpskog porekla, koji je njegov tata primio islam i tako. Deda Hašima tačno bio pravoslavni sveštenik. Naravno. To moraš da progutaš nekako. Pa evo i ti Bošnjaci, sad oni kažu, sad ću ispasti da slavim, da branim Svetog Savu, koga sam ja na Froncle, kaže, Sveti Sava je uništavao Bošnjake. Dobro, hajde da... A ko su Bošnjaci? Odakle? Jer su padobranom pali, odakle? To su oni Srbi koji su bili staroverci ili bogumili, pa su od Save i Nemanje bežali preko Drine tamo. A ovo ih je jurio i tamo i uništavao. I onda oni mučenici, kako da se zaštite, prime islam. I ako je Kurti primio islam, zašto i Bošnjaci ne bi primili? Na kraju krajeva, taj Tolstoj koga pominjem, Tolstoj nije primio islam, ali se odrekao pravoslavlja. I naravno je komuniciran je iz crkve i ja mislim da je on otrovan na putu za Srbiju na železničkoj stanici Astapovo, ali taj Tolstoj je tvrdio da je islam mnogo poštenija vera od judeo-hrišćanstva. Malo pravoslavaca, jel da zna da Muhamed, da islam priznaje i Isusa, i Mojsija, i Budu kao stariju braću Muhamedovu. Koja od ovih vera koje sam pomenuo priznaje neku drugu veru? Sad što su među vremenu, što je jedno krilo islama otišlo u taj terorizam i ovo, to je druga priča. Oni su to, neću da ih branim, ali su to uradili verovatno da bi zaštitili islam, pa su ga preterali. Ali Tolstoj, i kad se čita Kuran, ti vidiš šta, tu je malo stvari koje ti ne možeš da prihvatiš. E sad, u Kuranu nema da je Muhamed bezgrešno začet, da je umro pa se vazna u nebo,
te bajke za predškolsku decu u Kuranu nema. Isus je sin Aleksandra Velikog, bio je kod tate u Indiji do 30. godine, vratio se ovde, hteo da povrati očevo carstvo od Rimljana, nije mu uspelo, a razapet je kod Rimskog Koloseuma, živog su ga skinuli i vratio se razočaran u Indiju. To je Isus, koji je praktično propovedao našu staru arijevsku veru. Eto, Srbi dok shvate, bojim se da ih neće biti. Evo sam kraj naše emisije. Vuk Drašković je nedavno u svom jednom intervju rekao da nije bilo zločina u Oluje i proterivanja Srba. Jel mogu da ne kažem ni reč o Vuku Draškoviću? Mislim, da sam to pričao i kod tebe. 68. godina. 67. sam palio američku čitaonicu u Knez Mihajlovo i prijavio se za Vijetnam u dobrovoljce. 68. pobuna, bu. Mi se u kapetan Mišinom zdanju bijemo s policijom koja je ušla, povredila autonomiju fakulteta. Drug Tito pobego na Brione, ukakio se malo. I odande kaže, studenti, vi ste dobra deca, postoji samo šačica Vijet Kongovaca, a vi ćete dobiti sve i menze i ovo i ovo. I taj Vuk Drašković sa Mitevićem, kasnije je da direktorom RTS-a, i sa Vučelom, koji je dao ostavku nedavno u Partizanu, izlaze i igraju kozaračko kolo ispred pravnog fakulteta i pevaju Druže Tito, mi ti se ku nema. Tog časa je Vuk Drašković za mene umro, a ovo što sada on tu nešto kao neka utvara ide, tumara, piše, priča, ja to uopšte ne doživljam da je to neko stvorenje, nego utvara. On je za mene utvara. Sve što kaže, to je neki račun, to radi iz računa. Ako je to rekao, onda je jasno iz kog računa to radi. I zaista, i ovo je mnogo što sam rekao o Vuku Draškoviću. Giška jeste bio kod njega, ali Giška je mene obožavao, a i ja njega. I mislim da sam to pričao da Giška je doveo Arkana kod mene da bude sponsor sinu mog Vuka. Ja sam to elegantno odbio, da ne uvredim ni Gišku ni Arkana. Ali hoću ti kažem ko je bio Giška, bio... Ali ovaj ga je zaneo nekako, jer Vuk je veoma ubedljiv kad priča na tim govorima, u masovkama je Hercegovac, znaš, ima taj dar za pričanje, ali je đubre neopevano. Ne znam šta još o njemu da kažem. Pa kako ti momci tada nisu, mislim, lako je sada, eto, iz ove perspektive, ali kako oni nisu naslutili da im se to sprema, da će tako svi da završe? Pa ajde to da kažem, ja mislim da su oni već naslutili, a recimo taj Giška. Ne mogu da verujem da nije naslutio i shvatio ko je Vuk Drašković. Ali sad on nije išao na bosansko ratište zbog Vuka, nego zbog sebe i zbog Srba. Jer da je odbio da ide, to bi se shvatilo kao njegov kukavičluk ili šta ja znam šta. Ja mislim da je on smisljeno išao tamo po cenu da pogine. Možda mu je neko i javio, ej, pazi, ali nije prvi kome su pucali u leđa. I Savi Kovačević je pucano u leđa i Vojvodi Vuku na Kajmakčelanu. To isto ima u mom romanu Niče iz Guče. Vojvoda Vuk i Apis su bili pobratimi i kumovi. E sad, Apis je hteo da rokne
Nikolu Pašića, a Nikola Pašić ubedio kralja Aleksandra da hoće i njega. Što nije isključeno da je ovaj hteo obojicu da ih rokne, jer su oni iznosili godišnje po 20 tona zlata i srebra iz tog Bora, odakle sad nose Kinezi. I da bi ovi se roknuli Apisa, morali su prvo Vuka, jer ovaj je imao 2000 ovih njegovih s kojima se ne bi kačio niko, nijedna vojska. E, on je poginuo na Kajmakčalanu, jer su oni dobili onu liticu gde su se praktično četvoronoške penjali sa kamama u zubima i bombama. I kad su doneli u bolnicu u dole vojvodu Vuka, otac od Vokija Kostića, kompozitora, kaže, pove čovek ubijen s leđa. I tada mu je taj neki pukovnik rekao, ovo ste rekli sada i više nikad. I kad su ubili Vuka, onda su mogli da organizuju solonski proces da završi sa Apisom. Prema tome, ubijanje sleđa u srpskoj vojsci je staro pravilo. Gospodine Ivanoviću, zahvaljujem se niznom vremenu za naše uvažene gledalce na ovako otvorenom i sadržajnom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Isto takođe. Molim, prijatno.